Dragi maturanti, poštovane kolege, nadahnuta i divna generacija 2004-5. Iako ćete za koji trenutak primiti diplomu o završenoj gimnaziji i otići ćete iz naše škole, za sve nas uvek ćete ostati maturanti školske 2022-23. Kao i sve dosadašnje generacije, s vremena na vreme posjetit ćete svoju školu, okupljat ćete se i slavit ćete svoje godišnjice mature ovde u svojoj i našoj gimnaziji. Čini mi se da već sada sa nekim poštovanjem ulazite u ovo prelepo zdanje, iako su mnogi od vas pritisnuti ozbiljnošću programa, govorili da jedva čekaju kraj i da izađu iz škole i da se možda više nikada ne vrate. Tako to obično biva pri kraju, da bi odmah po odlasku iz škole, generacije i generacije, tamo negde u univerzitetskim centrima isticale sa ponosom da dolaze baš iz Pirotske gimnazije, iz Pirota. U to ćete se ubrzo i vi uveriti. Kao i svi mladi, prolazili ste kroz različite iskušenja i iskustva i stasali na obostranu radost u zdrave ličnosti, spremne za let u nova prostranstva. Ono što je važno, mi smo to kao vaši profesori osjetili i verujemo vam. Za uspeh u životu, kao što i sami znate, nema čarobnih formula i modela, ali ima preporuka i savjeta onih koji su stariji od nas, koji su iskusili život. Radite što više možete, jer čovek vredi onoliko koliko radi i koliko stvara. Odgovorno prilazite poslu, volite ono što radite i imajte cilj u životu. Imati cilj znači znati šta želiš u životu, imati hrabrosti da kreneš putem da ostvariš taj cilj i biti skroman, radan i vredan u svemu tomu. Svome cilju težite sa pozitivnim stavovima i ne zaboravite, ako krenete na vreme, imate šansi da stignete na vreme. Hvala vam za sve što ste pokazali u ovoj školi. Hvala vam za znanje, za drugarstvo, za posvećenost, za humanost. Hvala vam i za divnu i otmenu i dostojanstvenu matursku noć. Ovih dana odlazite iz škole, hodnici će odzvanjati, odzvanjaju i odzvanjaće od vaših koraka u budućnost, od želje da sve ostvarite i svuda da stignete. Da preteknete vreme. Zreli ste i samouvereni i to je dobro, jer mladost je takva, neustrašiva i želimo vam da vam korak bude čvrst i da vas vaše sposobnosti vode ka visinama. Srećni smo što naša gimnazija liči na svoje đake, a đaci na svoju školu. Glavu gore, hrabro, čeka vas svet, a mi ponosni smo na sve vaše rezultate, na postignuća kojima ste stremili i srećni smo što smo bar jednim svojim delom i mi, vaši profesori, doprineli da postanete i ostanete pre svega dobri ljudi. Čekamo vas da završite svoje studije, da ono što ste započeli u ovoj školi prenesete u neke nove univerzitetske centre, na svoje fakultete i da se jednoga dana vratite našem gradu, da ga oplemenjujete i bojite najlepšim bojem. Od srca vas pozdravljam i čestitam vam dobijanje diploma na današnji dan.